Sa koliko godina deca mogu da treniraju aikido i koje su vežbe njima namenjene u tom nekom najmanjem uzrastu, ali i koje onoj deci koja imaju dijabetes, pitali smo Dejana Žužu. Aikido treninzi počinju sa decom već od 4 godine i to je neki uzrast od kada oni imaju pažnju i dovoljno koncentracije da mogu da prate treninge, kako za dečake, tako i za devojčice. Treninzi se odvijaju 2 do 3 puta nedeljno, mada mi za decu najmlađeg uzrasta predlažemo da najpre počnu sa 2 treninga nedeljno. Što se tiče same koncepcije treninga, ona je takva da se sastoji iz vežbi oblakovanja, odnosno gimnastike i pripremnih vežbi za sam aikido trening, zatim vežbi kretanja i padova za razvijanje koordinacije i dobrog snalaženja u prostoru i zatim tehnika samoodbrane. Tako da trening jeste zanimljiv, interesantan, međutim na kraju treninga obično ubacimo neke male vežbe opuštanja ili male vežbe razonode ili igre za decu koje traju recimo 5 do 10 minuta da bi prosto decu malo opustila, relaksirala i razonodila. Ali sam trening se ne sastoji isključivo od igara za decu jer bi onda time izašli iz ove koncepcije, iz ovog domena što mi zapravo radimo. Deca koja imaju dijabetes apsolutno nemaju nikakva ograničenja i nisu ni na koji način skrajnuta u odnosu na decu koje nemaju dijabetes. Dakle, deca koja imaju dijabetes, ukoliko je naravno taj dijabetes kontrolisan, mogu potpuno normalno i redovno 2 do 3 puta nedeljno da vežbaju aikido i bilo koju drugu borilačku veštinu samoodbrane. Nije preporučio da se bave sportom, nije preporučio da se bave onim aktivnostima koja izlažu organizam preteranom naprezanju. U aikidovu toga nema. Aikido je jedna umerena borilačka veština koja ne iscrpljuje organizam preko njegovih granica kao što je to recimo najčešće pojava u vrhunskom sportu. I onda se troše rezerve organizma. Ovde je apsolutno sve svedeno na jednu optimalnu meru. Vežbe koje deca mogu da upražnjavaju kod kuće sa dijabetesom su identične onim vežbama koje koriste u sali, koje upotrebljavaju i upražnjavaju u sali, osim naravno padova i kretanja gde prostor prosto to ne dozvoljava i sama podloga. Strunjače su specijalna podloga koja je prilagođena za padove da ne bi došlo do povreda. Dakle, padove ili neka kretanja koja zahtevaju malo više prostora nisu preporučili da se rade od kuće, ali sve vežbe oblikovanja, vežbe zagrevanja, pa čak i vežbe snage, apsolutno mogu da se rade na 2 kvadratna metra. Na